Od prvog dana stvaranja Raba Srbije, Rab Srbija se opredelio da će svi članovi Raba Srbije uvek da plaćaju i Soko i OFPSCP. Znači, kod nas nisu oni koji to ne plaćaju, koji ne prihvataju. Ali smo od samog početka ušli u razgovor sa njima o tome da olakšamo neke stvari, neka plaćanja, pogotovo malim radiostanicama. I najviše je bila priča upravo o onima koji plaćaju minimalnu nadoknadu, jer tu su bile neke nelogičnosti. Ljudi su iz gradova koji su drastično različite veličine plaćali iste količinu novca za to i to se smatralo na neki način nepravednim. Ali vrlo je teško, znate, u sve te priče ući dok nemate jednu i drugu stranu koji će sa željom ući u tu celu priču. Mi smo se za to pripremali nekoliko godina, ali na kraju je sada došlo do baš odličnih uslova da možemo da razgovaramo i sa Softcorem i sa FPS-om. Oni su još prošle godine na našim radiodanima iskazali želju da hoće, da žele i da su videli šta je to što nije u redu i onda malo po malo, uopšte ne jednostavno, ali malo po malo uz neku našu upornost, razgovor, argumente i sve ostalo, nekoliko dana pre nego što su počeli radiodani, mi smo završili praktično sa Sokojem jedan veliki dogovor da se procentualno smanje te minimalne dozvole, minimalne tarife i da praktično bude ta pravednija raspodela, odnosno da na sve to još ostane i 50% popusta. Svi koji su vlasnici radija znaju o čemu ja sada pričam, znači još 50% popusta, što je zaista najviše što se mogu u ovom trenutku. Jako sam ponosna na to, jer to je Rab Srbija i inicirao i na kraju doveo do kraja. Pri tome nam je pomogla i Privredna komora, odnosno Udruženje za kreativnu aktivnost. E sada, što se tiče OFPS-a, tamo smo također dobili dobre popuste i tu čak na nekim mestima i po 60-70%, tako da zaista smo negde uspeli, ali ja bih samo htela da kažem, da naglasim da su u pitanju minimalne tarife. Ovo je pomoć malim radiostanicama, lokalnim radiostanicama i mi smo se zaista izborili za to.